Da bi dobili baš pastelnu boju jaja, veoma bitno je da koristite bela jaja. Možete izbeliti jaja, ali se boja drugačije i mnogo lepše primi kada kupite već ili imate prirodno domaća bela jaja. Kod kupovnih, uglavnom na jajima belim imate ovaj pečat, a kako skinuti na veoma jednostavan način, uzeti parče tufera ili obične vate, umočiti u alkoholno sirće i jednostavno ovako laganim pokretima trljate i pečat će se skinuti, ali nemojte pritiskati kako se ne bi desilo da jaje pukne. Kada očistimo sve pečate sa jaja, svako jaje je potrebno oprati kroz mlaz hladne vode da bi naravno ostala čista i stavit ću zatim jaje u šerpu da se skuvaju. Kada ste završili sa skidanjem pečata, jaja su oprana i čista. U širu šerpu, ukoliko kuvate veću količinu jaja, raspodelite u 2 ili 3 šerpe. Nemojte stavljati jedno preko drugog jajeta da se ne bi desilo da prilikom kuvanja jaje neko pukne. Ja uvek na dno šerpe stavim jednu mekanu čistu krpu, naravno, da ne bi prilikom kuvanja jaje udaralo i desilo se da pukne, su bela jaja dosta tanje opne i ređati jedno do drugog, nikako jedno preko drugog jajeta. Staviti hladnu vodu, naliti i na neku srednju temperaturu i kuvati normalno jaja. Preliti preko vodu, onoliko vode koliko je potrebno, samo da prelijete jaja i stavljam na najtišu temperaturu da provri i onda lagano kuvati da ne bi opna pukla. Kada su se jaja skuvala, potopite ih u hladnu vodu i ostavite da se potpuno ohlade. Jaja ne smiju biti ni mlaka da bi boja lepo primila. Podelite ovako nekoliko čašica u zavisnosti koliko boja želite da farbate i za ovu tehniku farbanja ja uvek koristim prehrambene boje za kolače i birate boju koju hoćete. Ja ću koristiti i ljubičastu, rozu, i zelenu, crvenu, žutu i plavu. I naravno ja uvek počinjem prvo od crvene jer ofarbam crveno jaje kao čuvar kuće. Ove manje plastične čašice koje su najbolje za farbanje jaja, kada spuštate jaje da se ne bi desilo da je staklena čaša da vam pukne, tako da uvek koristim ove plastične. Naleću do pola vode, to je nekih otprilike 100 ml, jer kada potopimo jaje, naravno količina vode će se podići i u svaku čašicu ću sipati po pola vode i dodati po kesicu prehrambene boje. Kada napunite čašice sa vodom, u svaku čašicu ću dodati po kafenu kašičicu alkoholnog sirćeta. Sirće se koristi da bi se boja mnogo lepše primila. Zatim u svaku čašicu dodati različitu boju. Ja ću početi, kao što rekoh, od crvene. I odmah čim sipate dobro promešajte da se prah istopi. I na isti način ću sada dodavati i ostale boje. Prilikom farbanja jaja uvek koristite rukavice kako ne bi i ruke obojili. I sada ćemo početi sa pripremom farbanja. Svako jaje spustite u željenu boju i ostavite da odstoji minut do 2. Proveravajte ukoliko želite da dobijete neku određenu nijansu, evo već je poprimilo boju. Ukoliko želite tamnije, ostavite duže. Ukoliko vam se ovako već sviđa dobijena boja, onda već možete jaje izvući na papirni ubrus da se odsedi višak vode i da se jaje osuši. I kada dobijete ovako željenu boju, odsedite višak vode i stavljate na papirni ubrus da se jaje osuši.
Kada jaja stavljate da se odsede, nakon minut, dva prebacite na drugi suv ubrus i okrećite sa svih strana kako bi se jednako jaja sušila. I sada ću izvući i ova koja sam stavila naknadno i također ću ih izvući na papirni ubrus. Kada su se jaja potpuno osušila od farbanja, opet možete koristiti tufer ili papirni ubrus ili možete koristiti vatu na koju stavite ovako ulje i svako jaje premažete sa uljem, dobro ovako utrljate da bi jaja imala ovako lep sjaj. Zatim svako jaje najbolje poređati u ove korpice od jaja gdje su stajala kada ste ih kupili, da se lijepo osuše, a zatim poređate lijepo u korpice uskršnje u kojim ćete jaja i da držite.